Razočarana je svojim nastupom jer nije uspela da sruši vladu. Mama. E, u njoj je sad pao ego. Vidi, ovo sam. Nervni slom. Sad će da plače celu noć. Neće. Žao mi je. Ja ću da joj dajem leksiliume za smirenje. Veliki brat će da mi dostavi kutiju. Da joj dajem stalnic. Ne sme, valjda to da se pije. Ne sme, ali kako da joj pomognemo kad je slaba? Ona ne kapira da ljudi ne vole jer je ona takva. Ona je kriva što neko ne voli. A šta to tebe, Maja, briga? O, žao mi da bude... Evo, mama. Vidi. Mama. Meni je žao. Mama. Mama. Mama, mama, mama. Na folio, to je predstava. Pa nije, pogledaj to. Predstava, stati. Vidite kako ona... Nije to predstava, bre. Njoj je ego povređen. Znam. Pa nije to predstava, to je istina. E, njoj kad se sjebe ego, ona je gotova. Cila sam ovaj... Šta? Usamljena sam i... Uje, ne. 5 minuta ostaneš ne. Sama i usamljena. Ne, nego sam... samo stavim, molim, tako ti nije. E, znate šta je ona htjela? Ona je htjela pored onog propelera da stane, da izvodi pjesmu, da se uhvati za propeler i 30 sekundi da bude propeler jarmiran. A kao ne bi ovi primijetili, jer bi ona tako to izvodila. Brad Pitt, ono, palac kako ide, ono, ne znam. Eto šta je ona mislila. Naravno, i da padne vlada, da ne bi ovaj ušao u kuću. Jer ako padne vlada, nema onda da on ide. Naravno, ali... Eto, to ona htjela. Ona je to smislila. Čekaj da čujemo šta. Ovo je sad ispala totalna pometnja i ni ovi nisu očekivali. Da, sam malo ono... A nije sad to na... Pa znam da nije na mene. Ali ispala? Da. Ali dobro, nisu mogli... A šta pa? Ova nije mogla da uvati. Žrtva, zajte bi se... Uvati. Ona jedin nije. Ne vjerujem da je iku uvati. Ali ta žrtva, ali ti bi u svom poslu se za nešto. Kao sam ja na Survivoru se tri trgaš. Čupaš ko snime, muškima žena. Dobro, ne znam. Ma neš ti, ako to... Pa ništa. Ma daj, nemoj još, nemoj molim te, nemoj, pa nije mi lako, mislim. Jadno. Mislim, zezaj se. Nije ti lako, pa nemaš 2 grama mozga, normalno ti nije tjela, lako. Ona je tijela podvalu da napravi, ali nije uspjela. Najbolje da ja kažem da ja idem kući, a da tebe lipo dao. Bravo, draga. Idi kući, molim te da odmorimo svi od tebe. Tebe i tako više vole nego mene. Uda. Pa svi, normalno da ga volim. I tako... Mogila sam ga da se javi da odem Charles, ne javno. Gde da odeš? Kući. Ne glumi. Ne glumim. Gula si izdržala. Osjećam sam da sve što učinim da ne ispadne okej, da sam svima na piku, da sam... Pa, naravno. I to me boli. Ja urušim moj, ako si ti pao na ove gluposti o besuću. E, ona pokušala podvalu i sad nije joj uspjelo i sad ona pati. Strašno. Kad je svi me mrze, svi sprati mene. Strašno, zato što nisu, to se nisu primjeli. Ja sam verovala da je Uroš ja, da nije naseo na njene gluposti. Ali je stjeba, e vidiš kad se sjebe ego kod ovakve osobe, gotovo. Mamo, fališ mi najviše. Jao, dragi Bože, mamina curica. Jadna, nezaštićena mamina curica. Plače, gledaj, plače. Jao, bez jedne suze. Mama, pališ. Ona plače bez jedne suze. Ej, veliki brate, pa ovo je gore od španske serije. Pa šta je ovo, bre? Pa kakvi smo mi VB-a, bre? Pa mi smo ovde, bre. Ovo je vrh, evo je vrh. Strašno, čovječ. Počekaj, vidiš šta priča. Nemoj, ja ću da počnem da plačem. Mama, šta misliš kako mi je samo? Znaš kako je tebi bilo? Mene rodi sa 18 godina, me se će pomoći.
Publika voli da vidi kad neko plače. Daj bre, foliranje bre. Ona zbraja poene. Pa nije publika glupa bre. Pa evo nije ni on vidi, ni on joj nije poverovao. Ni on neće tu da je teše kada ona glumi. Nema veze, ali... Ona glumi. Ona glumi kao Bo Derek. Boli. Boli. Šta te boli? Srce. Poraz, poraz boli. Sama. Među 12 vukova. Šta je rekla? Sama sa 11 vukom. A ova tri vuka iza kamere što nas još nisi upoznala. Sama sa 11 vukom. Ovo je vrh, ovo je. Molim te, je želeni čaj za ove kuće. Jer ovdje nema apsolutno nijednog prijatelja. A ti mi ne daš niti malo ohrabrenja. Želeni kući. Se čujemo, želim kući. E, opet je show s njom. Ono ostalo laprdanje, ona babuskara hoda. Ni on joj nije poverao, nije ni zagrlio ni ništa. Bre, dečko bre pameta, nego igra igru i on jadan. On ne zna šta ga snašlo. Kad izađem ima da mu kažem padni mi na grudi i bravo. Ne zna više kako se spaši. Kako meni on gori onda ako igra igru sa njom, razumeš na taj način. Ne, ako je, ne, on je samo ako se podsmeva, razumeš? Ne, on sa njoj ne podsmeva ni u jednom trenutku. On je džentlmen. Nije, nego nije između njih uspostavlja nikakav prisniji kontakt. Ma zato što on ne želi. On ne želi. Pa ne želi. Ma normalno, to ona nije njegov, ona nije ničiji nivo. A on je... On je ona rekao je nivo da nekoga ko želi samo provodi kraj. U drugarskom odnosu. Možda su takve ribe moderne u nekoj drugoj zemlji, ovdje kod nas bre. Eto, mogu je drugarski prigrlit pa je malo utješit. Pa rekao. A zato što joj ne veruje bre, zna evo, da se polira. Evo jak ti zamijent mamu. Evo. Ajde, eto ti kad izađeš Miliću, idi je grli, ona će se loži. Ti ćeš biti jedini, ajde da se govori. Ti kad izađeš volećeš južninu za sve koji je mrze, važi. A ja ću te napadam da napravimo igru. Ja ću te napadam i da te mrzim. Da bi se ona osjećala glavnom, zašto ti nju braniš? Ma ko braniš? I ona će opet biti u centru pažnje. Suze su besplatne, ko to, ko ne zaplače, to meni nije, nismo u muzeju, ne stojimo bez ikakve mimike ili nečega. Još sam se jadna, bolesna, ono, zaista sam dala svoje maksimum, jer sam u svemu takva. Bolesna, ideš gola na minus 10. Bože! Sama sam. Vidim da sam sama i osamljena. Pa nisi. Zašto to misliš? A zato što vidim ljubomorne poglede i kad sam ono, iako oni nisu muški, dobro, to su stariji ljudi, nije ni čudo, ja bi bila na oprezu, ali mi je bila dobra taktika i sve, ali ono, bila sam, mislim, nisam luda, vidim ljubomorne poglede već danima, mislim, ljubomorne, kako su zanijemili, a sve mi se čini da će se i moj kompanjon, mislim, prijatelj, hvala Bogu, jer ja ga gledam kao brata, ja se volim šali, ja sam maza, ja sam jedinica. Tako da se ja volim s ljudima sve i na svoj račun i na ono, volim se šaliti, volim se zezati, jer došla sam se ovdje smijat. Sve mi se čini da će i on da bi došao u kuću da će sve napravit. Misliš na Uroša? Da. Sad govori protiv njega da ga izbaci iz kombije. Uroš jeste uz tebe. Nisam sigurna, ali dobro, ja nadam se da je tako. A meni je najvažnije da je veliki brat uz mene. Zla. Naravno. Mnogo je zla, podmuk. Hvala. Da bi izbacila Uroš. Nemoj da si ljuta. Ko te najviše iznervirao kada si prvi put izašla da izvedeš tačku? A Nevena. Kad tri dana su se mrdile s kreveta, osim brli, kad sam ja otišla su svi procvitale. Procvitale su. Pa mislim, malo poštovanja, ono, jesam lipo rekla kada ste došli. Votila sam se sa svima rukova, čak sam svima tila nešto da sam imala, dala bi neki cvijet od nečega, ja sam takva osoba. Ali mislim, ako ti mene ne poštuješ, pa mislim, mi smo završili tematiku. Isto tako, mislim, ja nikoga, Aneta, od dva dana, ono, od dva dana, ako nisam je za nekad zamišljenja i ne pitan. Tako da, mislim, neke stvari i meni idu na jetru. Pa ja sam ljudsko biće. Ovo je žalosno. Ma gdje je žalosno? Ma žalosno, meni žao, devojke. Nije vrh, bre, žena budala. Ovo je hit dana. Pa hit dana, nego je to žalosno za nju. Ostalo je sve truba, to tamo. Ma da, bre. 22.07. Članovi vlade već 4 sata održavaju vetrenjaču u pokretu. Južnina i Mrka su u kombiju.
Južnina je još pod utiskom svog neuspeha. E, šta dramiš odmah i cmizdiš, žate? Ne treba i meni u opoziciji slabići. Kako misliš da ti stvarno plaču? Strašno. Brate, 3 dana, 4. Žadi, znaš zašto ja plačem? Ja nisam sad na zadatku. Zašto? Strašno bi. Pa ja sam tražila da se... Ti si ne... No. Sad, nećeš me možda još 10 sati vidjeti. Šta, ne plačem sad. Dobro, ovo se isplakat. Što? Sad ja sad... Pališ sutra, a? Da. Sad nisam na zadatku. Osoba sam ljudska. Pališ, sigurno? Da. Ozim? Da. Bravo. Baš si jaka. Izdržala si, muški. Svaka čast. Ponosan sam. U tajnoj sobi, V bije, Maja se opet žali na Milića i uslove života. Ja ne, mislim, stvarno da sedim ovde, ma ne pada mi na pamet. Ok, gdje to ti možeš da ležiš tako da ništa ne radiš? Ma ne želim da ležim, ja volim da radim. Nemoj me prekidat kad pričam. Ma nemoj ti meni da se obraćaš. Dogovorila, zaradiš! Ne deri se. Zato što pričaš kad ja pričam. Ne deri se, bre, bolesniku. Fino, hoću da ti realnu situaciju predstavim. Gdje možeš ovako samo da ležiš, da ti donose hranu, ti da izvoljevaš, samo... Prozoveš, ne želim brate, ni traži. Da mi donose hranu, niti želim da ležim. Ušla sam u reality da se družim sa ljudima, a ne da se družim nigdje s tobom. Nigdje ne piše to. Piše. Ne piše. Piše da ulaziš u kuću ulaziš sa 16 ili 20 likova. Da izvršavaš ono što kaže veliki brat. A ovo je zatvor. Ja nisam ušla u reality da budem u zatvoru. Dobar kuća, zagrlita, prijateljica. Možda se čeličiš da budeš jaka, ne? Ne razmažena, vidim. Nisam razmažena. Nisam razmažena. Nisam razmažena. Nikad bila radim svoje 40 godine. Nisam razmažena, ali da maza sam. I naravno da mi fali u nekim situacijama. Prijatelji moji, mama, tata da me zagrlali, ja njih kada god treba zagrli. Prijatelj sam ti 3 dana, brate. Nisam tebi kazala. A to meni prebacuješ? Ne. Okej. 22:44. Prošlo je 12 minuta od kako su se Uroš Mrka i Ava Južnina posvađali. Ava je tražila da priča sa velikim bratom. Pa ništa, imala sam korzet koji je bio za točku, ja ga ne mogu samo otkopčati ili ne mogu s leđa. I zamolila sam svoga cimera, on pošto zna da je nominiran, kako se mijenja situacija, počela je, promijenja je, totalno se promijenja. Ne želim uopće troši riječi ni energiju, samo znam da želim ići kući i to je sve. Ja to ne mogu gledat dvolične ljude, želim je ne mogu gledat. Jer sam nekoga zamolila, mislim, stvarno nisam zaslužila od neke stvari u životu, nisam. Ava, ti si veliki borac, šta je sa to? Ba nisam slabić, ali kad si sama među vukovima ne osjećaš te najbolje. Oprosti, ali nisam zaslužila da mi neko govori da su moji trikovi, da se ja skidan, koji s menom do malo prije bija odličan. I fenomen, mislim... Da vidi, to je za mene mrtva točka. Jo, pope plač. Joj, joj. Olavice. Kad je Ljubac Željka večeras stavlja. Joj. Joj, veliki brate, ubaci me u igru. Jao, ja ne znam kom pre da pomognem tamo. Sama sam tu. A ja sam ljudsko biće. Ava. Velikom bratu je teško kad te gledam, plaćiš. A meni je isto teško, ti sam sama ovde. Ali takvo je trenutno stanje.
Još da tu stekneš u nekoga povjerenje i onda shvatiš da ta osoba sve samo ne ono šta je. Jesi pričala otvoreno sa Urošem? Jesi rekla njemu šta misliš? Pa jesam, pa mi je mislio čovjek koji me do ima 15 minuta hvalija, me optužio da se ja skida, niti sa skida, nego se s... nego... Nema riječi u biti, šta ja se kome imam opravdavat? Ne želim ga vidjeti, on je za mene mrtva točka. Ava... Pa šta da ti kažem? Pa nemoj da plačeš. Gadi mi se sve. Kužeš, gadi mi se. Nju interventna brigada neće odabiti. Ja ne znam, ja ništa. Ja sam sad nisam zaslužila da meni neko govori da ja se ja slači namjerno. To nije istina. Nije istina. Zato što prvo zbog mog fakulteta, zbog svega i zbog mojih prijatelja, nego to sam zbog točke žrtvovala, sam se bolesna na to obučen jer se to ne može otkopčat. Razumiš? A druga stvar, niti ja tu stvarno ništa ne činim. Ja sam taka kakva jesam. I zato što mi nič kući, jer me boli... Sve veliki brat, plače. Što? Pa, prsla je otišla. Pa joj, žao mi je. Ali ti pomažeš malo? Pa pomažem joj u normalnim stvarima, ne pomažem joj da menja bruseve i korsete pred milion ljudi. Ne mislim to, psihički, bre. Ja kažem, znaš, idi kod dama u kupatilo. Pa to je lepo, da. Zovi drugu devojku, ženu da ti... Zakačim i otkačim i korset... Ej, malo tiše, molim te. Sa tim tvojim čakulama. Vidim. Sjeti se. Ne možete zatvoriti. Hoće ti zatvoriti. Aj, molim te. Ajde. Ljuta na tebe, jeli? Isto svađi. Da. Ko zna šta mi sve popuštamo? Levo špoju. Majke ti. Znači, vi priređujete šov tamo za sebe. Pa, to je... Pa ovdje je šov. Aha. Ja mislim da ovo ništa ne prenose, samo ono... Ava? Da. Hoćeš da prespavaš večeras, da se sve slegne? Ne, nego hoćiš kući. Jer kako neko može biti muško da ide lejat drugim ljudima okolo, vamo i tamo, molim. Bila sam okej prema njemu i zaista ovo nisam zaslužila, hoćiš kući. Neću ništa prespavat, neću biti s takvim dvoličnim ljudima. Nisam tako odgojena. Pozlilo mi je, počela me opet boli želudac. O, ko zna? Šta je petak sutra? Do sutra treba se dati. Ono će kući da ide. Hladno. Ne, nije. Ali vidi na kostimčić. A? Slatko su u nogu. U pravu je. Ko? Pa Uroš je u pravu. Posle dva dana. Ja sam tebe lipo uljudno zamolila. Ja sam te posavjetovao da je dosta bilo pomaganja. A nisam posavjetovao? Ispred toliko ljudi. Što tebi to smeta? Jeste zaljubljen možda u mene? Ne smeta. Da, još. Pa ti je možda to smeta? Odlepio sam. Ne. Bravo, Uroš. Bravo! Hvala. Mislim ti kažem da radiš tamo, da je to svi drugi čine. Ja nisam svi. Idi slobodno. E pa onda... Produži dalje. Pa hoću. Idi dalje. Jer si dite. Ja sam dita, a ti si kukavica. Pa samo jedna više. Da. Pa da. Onda treba da moliš da te vrate ovamo, da im plačeš, kumiš. Volim te. Ne kaži, napravila sam grešku. Volim te. Mogla sam s njim do pobjede, a sad ga gledam na TV-u. Hrvano, te nešu glavati. Sjećam vene. Voli me, ovo neke ostave u kuće, Uroš nije glup. Uroš je položio moj ispit. Bravo, Uroše. Ovo je sve drama koja će... Bravo, Uroše, bravo, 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 car. Ma kakav oni car? Ajde, bre, ne zezaj, iskulirao je, spustio je, bre, beži, bre, šta to znači?
E, ko... sve su ga žene zamrzile, samo da znaš. Molim? Alo, sve su pa ga ja žene sam žena, zamrzile. Ja ga obožavam. Pa kakva ti žena, ti si... E, pristrasna jem ti život. Ja sam pristrasna. Pa, Miliću, ja sam velikom bratu rekla da si ti najveća žena od svih u realitiju. Ti si prema pristrasna. Prema tome, tim, čim ti tako reaguješ, znači ti si žena. E, ti pojmaju ne... Čekaj, mogu da čim... Da. Šta je sad? Šta? Šta trebaš? Ne zanima te. .23:36 Mrka i Južnina su u kombiju opozicije. Nikad neću progovoriti s tobom života. Ako odeš u kuće. Svojom voljom. Tako ko neka... Kuka.